Počet ću sa jednom poluprivatnom pričom. Nekada davno, pre mnogo godina, radio sam u jednoj televiziji koja se tada zvala isto tako RTS, ali u to vreme smo radili serijale poput onih Bajfordovih emisija Neven, pa Poletarac, pa Mali program, sećate se Brankove kockice, U zdravom telu zdrav duh, đački magazin, pa kada se setim trećeg kanala, 3K Dur, ko se toga ne sjeća, pozdrav iz Beograda, uz nedeljni ručak. Onda je nastala odjedanputa jedna zona sumraka kada su ti mediji u pitanju, naročito televizija. Dakle, zona sumraka koja i dan danas traje. Tako smo imali prilike tokom ovih posljednjih 10 godina da gledamo kako uživo cecaju čoveku glavu tamo negde. Pa onda kako se devojka ispoveda da li je uživala, na pitanje voditelja, da li je uživala dok je silovao otac. Sećate se toga. Pa onda raznorazni ovi reality, ne mogu ni da im kažem naziv. Tu je najvažnije ko je koga kresno, koliko puta i koliko to dugo traje i šta ti ja znam. Dakle, da te Bog sačuva. Išao bih ja u neki ovakav hram ili u neku crkvu da se pomolim Svevišnjem za spas Srbije. Ali iskreno se plašim da me ne pričvrlji neki kačavendo. Znate šta, nije to baš tako naivno. A šta vi sve kažete o ovome? U stvari, šta vi kažete o svemu ovome? Hajde, vi ste na redu. Dobrodošli u drugo jubilarno premotavanje televizije Sky Plus. Hajde nekako da mi kažete šta mislite o jednoj stvari, o drugoj stvari, da li ima tu neke... Ne gledam uopšte reality show. To vi ne gledate, ali šta mislite o tome? Zašto je to do toga uopšte, kako je moguće da je to do toga uopšte došlo? Pad kulture kod prosječnih građana. Šta još? Što se tiče kačavende, ja se ne bi mešao u njegovu, to je njegova privatna stvar, njegova orijentacija. I ja mu tu ne zameram nešto. Vi pričate kao Kusturica. Nešto slično reče? Isto. Moram da priznam, jako cenim Kusturicu. Ja vaše mišljenje delim u tom smislu, ja ga veoma poštujem i cenim, ali me jedan drugi aspekt tu zanima. Znate, šaljete, vaspitavamo u posljednje vreme svi decu da ipak odu ponekad u crkvu, pa onda je oni praznici Vrbice. Ima tu lepih događanja, tako? Pogotovo ovako u proleće. Smatram da ima. Da li vi sad imate... Da li imate hrabrosti da pustite jedno malo dete da ode u crkvu sam? Pa, to vas pitam. To slabije poznajem, jer sam odrasao u komunizmu. Pa svi smo. Ali mislim, pa ne, mala deca treba da idu sa roditeljima u crkvu. Ali treba da se poštuju ti običaji. Ja sam za to da se poštuju svi običaji pravoslavne, srpske pravoslavne crkve. Kako se zove? Kaži Pile. Kako se zove? Tamara. Tamarica, eto. Zbog nje vas pitam. Zbog nje vas pitam. Znači, tema mi je taj neki... Pa mislim da to nije za nas, za ovo okruženje i za ovu sredinu u kojoj živimo, u kojoj radimo, u kojoj se, što kažem, mislim da je to za neke druge sredine. Za koje? Pa možda taj zapad ili gdje je njima, možda je to približnije, taj način života rada. Ovdje mislim da ovo negativno, bar to je moj utisak. Dobro, ja delim vaš utisak. I da, kako bi se izrazio, možda malo preciznije, da to zamajava se narod sa tim. Je tako? Ja tako bar mislim. Reci mi kako nju branite od toga, ako mogu to da pitam? Branimo je... Nego kako je branite, kako se borite protiv svega toga? Pa borimo se, što kažu svi, dede, babe, otac, majka, angažovanjem, jezik, balet, druge aktivnosti, uopšte one koje su približnije deci nego televiziji, bilo šta u tom uzrastu. I što kažu, neke njima prilagođene stvarčice, CD-i neki sa pričama, sa onim čitamo i tako. Eto, to traži puno napora, ali... A zamislite sada o čemu vi i ja pričam. Zamislite o čemu vi i ja pričam sad. Ja sad da vas pitam kako branite dete od nacionalne televizije. Zamislite kad bi to neko pitao u BBC-u,
u Engleskoj pitao nekoga kako branite dete od BBC-a. To je naš RTS, tako? To su naše nacionalne frekvencije. Nije to nacionalno, sve televizije. Pa sve te televizije. Nije to samo, ne možete reći samo nacionalno. Pa mogu reći da je bila 48 sati svadba, pa idi mi pa šta ti je znam. Šta su druge televizije? Isto to. Pa to je isto to. Opa. Kamerice, ćao. Ćao Pile. Traži mu još jedan sladoled, bre, kaži još jedan sladoled. Gde smo to, gde ćemo da se gledamo? Hoćeš jedan sladoled. Izvinite, kod zubara žurim. Baš zato. Pa šalim se ja, nego slušajte. Televizija, RTS, pa onda ova druga nacionalna, pa treća nacionalna. Šta vi kažete kada je ova poplava realitija u pitanju? Zašto je do toga došlo? Kako je do toga došlo? Šta da učinimo da... Baš ste sad stavili temu, a ja žurim. Šta ste po profesiji? Službenik sam, nema veze. Šta kažete? Jel gledate prvo? Prvo ne gledam uopšte. Ne gledam reality show, ne gledam reklame. Šta još ne gledam? Više mi ovim politička sučeljavanje koje šta više me smara. Nema više ništa novo da se čuje, osim pravdanja i optužbi i to je to. Sad moram da vas pitam. Sećate se, evo ja sam tu u najavi dao kockica, pa ne znam, školski program, znate sve, pa Bajford. Pa zašto? Pitanje je zbog čega? Šta se desilo? Morate da pitate urednike, ja verujem da... Urednike ili političare? Ko je tu zamesio? Urednike, pa ne može političar da određuje da li će biti obrazovni program ili ne. Oni idu komercijala, idu taj reality show, taj užas od emisije, ali očito to neko gleda, nekom to treba, ne znam, stvarno ne znam zašto. I još nešto moram da vas pitam, evo ga, ovo predivno zdanje. Ali zato i bežimo od politike. Predivno, ali bežite ka hramu? Idem kod zubara. A to iza hrama. A inače bi došla tu. Šta kažete onda za taj užas koji se događa čak kada je pravoslavna crkva u pitanju Kačavenda, pa ne znam... Uopšte to ne gledam. Jeste čuli za to? Ja to čujem Kačavenda, ali ne znam što se desilo. Jer izbegavam da se smaram, izbegavam da me uništava neko. Evo, to je to. Jer mislim da je toga previše. Desio se video snimak gde on spava sa nekim mladićima. To je strašno. To je vulgarno, prosto, bezobrazno dovoljno o tome reći, ali snimak stvarno nije potreban. Mislim da se ide na šokiranje, na šokantno, što više priloga šokantnih u bilo koje vrsti. Dakle, bio to neki reality show, bila to neka politička emisija, bila nešto... Ne gledam Sapunice uopšte. To sam zaboravila. Sapunice, reality show, previše vesti, šokantnih najava, ništa. Tako se čuvamo, druge nema. Ćao! Niko ne brine o nama. Ćao! Mogu li par pitanja? Ma nema veze s kim, da pričamo malo, vidim da ste lepo meni raspoloženi, a ja imam lepu temu. Imam lepu temu. Nismo mi odavde, ko zna šta. Evo o čemu pričamo. Kad pričamo o realitiju, znači svi ovi, znači na Pinku ima kako se zove, Farma, pa ovamo ima Veliki brat. Pa ko zna šta još. Šta vi kažete, jel gledate vi to, jel? Ne. A vi? Gore televizije. Priznajte mi makar malo. Gore televizije nema od njih. Od koje? Bilo koje, do te što prve televizije. Narod nema očeka da živi, on pivaju komendi. Ne, mi radimo, mi smo sa sela, ja sam od Valja, od Pecke ispod Rožnja. Radimo malo ni kupim, znači nemam kad da ga upalim, kako da gledam. U Valjevu se ovaj program koji ja baš radim sad znači ova emisija koja se zove Premotavanje, znam sigurno, moja drugarica Tina iz Valjeva koja radi na istoj televiziji, Sky Plus, kaže premotavanje se tamo opasno gleda. Znači da ovo što sad pričamo ima sve šanse da to tamo kad se vratite da vam kažu gledali smo te, sutra uveče će to da bude. A meni još nešto zanima, evo smo ovde, što ste došli baš na ovaj plato ovde, Sveti Sava? Mi smo došli povodom zbog deteta tu u bolnicu. Vaše dete? Da. Šta mu je? Nosi mider zbog kiče. Pa smo došli, sad tu čekamo i posjećujemo hram Sveti Sava. I sad ja nešto moram da vas pitam, moram da ustanem samo, nekako čučim bez veze. Hajde, dignite se samo. Moram da vas dignem. Evo ovako, ste čuli za ovo Kačavendu, ovog popa što je napadao ove mladiće? Slabo, čitao sam, ali slabo. Pa dobro, baš me briga da li ste čitali niste. Mene zanima, to je činjenica da se to desilo, ima i video snimak. Šta se to desilo ovom našem srpskom narodu, da na televiziji gledamo bukvalno da li je neko gresno, kako se to kaže, ko je s kim lego da spava, ko nije, zašto nije, pljuju se, tuku se, vređaju se, to je... I narod gleda. A s druge strane u crkvi, gde bismo hteli da odemo i da se pomolimo, kažemo, Gospode, oprosti nam sve te grehe, a tamo moraš staviš, da ne kažem šta, uzazit. Pa sad je da nadrljamo, bre, nemaš gde da se spaseš. Ajde, šta sad? Šta da radimo? Kako da... Srbija ti je puna svega. Da? U Srbiji se more svašta desiti.
Ne znam stvarno šta da vam kažem. Mislim, prvo Čekaj, ajde ovako. O veri, o crkvi, nešto pričati. Da li je to, šta vi mislite, pošto ste iz jedne ipak malo drugačije sredine, da li je to na selu manje nego u gradu ili to nema veze? Šta vi mislite? Ne znam šta ti kažem, eto. Kako kod vas, je se to nešto tamo komentariše? O svemu tome, i o popu i o ovima na farmama raznim. Nema kad narod to tako, kod nas ne. Ustane u 5 ujutro, 4? Kaka ja legnem u 12, ustanem u 4, legnem svaki dan uju, nema. Čime se bavite? Malina, kupina, svinja, stoka. Joj, nemojte stoku, ali malina i kupina, to je... Šta kažete vi? Pa to je dokaz dokle ide i Srbija, ne samo Srbija, nego i nije to samo kod nas, nego i u regionu. Dokle smo stigli, hoće ljudima da se skrene pažnja sa neke druge stvari. Vidi se ko su idoli danas mladih. Kad uključite taj reality program, znači dovoljno da vidite ko je unutra, o čemu se priča, koje su teme, znači grupa ljudi koji bleji po ceo dan. I ne znam, zaista ne vidim poentu, ali kažem to po meni, znači da se skrene pažnja sa nekih drugih bitnih stvari, da se zatupi bukvalno ova današnja omladina. Da bi ušli u tu Evropu moramo da budemo kao oni je sada. Kome je to cilj, šta, kako, ali i sami znate šta većina ljudi misli o tome, da je protiv toga, a opet isto ta većina to prati i ide god da uđete u bilo koju kuću, uglavnom se gleda ili Veliki brat ili Farma. I ja pravo kažem iskreno, s vremena na vreme prebacim slučajno, zaintegrira me, a onda kad vidim šta gledam, smuči mi se život i... Bravo. Tako da, to je realno. Vi ste ono što ima na TV-u, to gledate. Oni kažu prebacite kanal, ja provratim 10 kanala i ne vidim ništa i ostavim Ekrema Evrića da vidim kako čačka nos, to mi je interesantno i tako da polako se svi zatupljujemo i stapamo se u to. Sad, kome je to cilj, šta, stvarno ne znam. Ovde kod nas bukvalno znamo kakva je sad situacija, politička je vezana za sve, znači bukvalno... To ste da vas pitam, koliko to sad ima veze sa tim što se događa? Ja prebacim lupam muzički kanal naš, prebacim muzički kanal Hrt i vidi se da mi nikad nismo mogli da budemo jedna ista zemlja, znači kultura, sve je vezano, znači totalno drugačije. Evo zvona su mi dala šlagvort, da vas pitam još nešto što se tiče crkve. Pomenuli ste gej paradu. Na neki način je Kusturica rekao nešto što ja krenuo sam da razmišljam o tome. S jedne strane, masa ljudi osuđuje gej paradu, s druge strane vlasti se trude da to nekako kažu da je to, ajde, to je svetski trend, pa hajde i mi ćemo to da dozvolimo, da se to dogodi, da se to događa. S druge strane, drvlje i kamenje na onog popa Kačavendu koji izašli su ti video snimci sa mladićima. Šta sad, ajde, je li to i crkva konačno, ne crkva, nego neki ljudi u toj crkvi su jednostavno posustali ili se to krilo ili šta? Toga je uvek bilo. Ljudi koji su različitog seksualnog opredeljenja, to je uvek bilo i pre 50 godina i pre 100 godina, samo što to u skorijoj budućnosti već u većini zemalja to ne sme da se skriva, to mora da bude javno i to će uskoro biti svuda i u zemljama koje su apsolutno protiv toga, znači to će apsolutno morati svuda da se zvanično prizna i neće moći da se skriva, znači ide se ka tome da bude legalno i osvajanje dece i svega, znači uvek će biti kočnice, ali ja verujem, protiv toga sam, ali u skorijoj budućnosti mislim da za par godina će oni tu bez problema šetati, i odemo paradirati. Sad mi u crkvu da se pomolimo. Jer su svi protiv nasilja, naravno, to ne može nigde da prođe, ali polako oni će dobiti ono što žele, to sam siguran, jako sam protiv toga. Zdravo, dakle ste? Iz Italije. We are talking about reality programs. Mi pričamo o reality programima. Na našoj televiziji, vašoj televiziji. Kao veliki brat. Koje je vaše mišljenje o tome? Ja mrzim takav program. Zašto? Zato što nije pravi život. Naš pravi život kreira televizija. Ja i moji prijatelji volimo pravu Srbiju, pravu hranu, ne Pizza Hut. You like our food?
Vi volite našu hranu? Da, veoma. A da li se gojite? Da, ukoliko ostanemo još neki dan, još puno mesa. What do you think about this building? Šta mislite vi o ovoj zgradi? To je divna crkva, ali morala bi biti više završena. Unutra se još radi. Znam da se tradicionalno slikarstvo u pravoslavnim crkvama radi od zlata, ali ako nemaš para, ne možeš da je uradiš na tradicionalan način. Ako dođete za par godina, ovo će biti drugačija priča. Yes, the first time was 15 years ago when I was in Belgrade, yes. Prvi put sam bio ovde pre 15 godina. Puno se sve promenilo. It has changed a great deal here, So, okay, where are you from? Where are you from? A odakle ste? Milan. Iz Milana. Za koga navijate? AC Milan! See you, bye bye! A evo pitam vas lepo, pošteno vas pitam, jel gledate vi? Ne. Pa nekad, ali ne gledam, ne. Ali ne možete da ne gledate, pa evo ja moram da gledam, lepo pustim, pa evo zašto, pa zato što negde u 11 sati krenem da vrtim kanale, Bap Jevrić, onaj kako zove onaj? Ne znam. Ekrem, nešto tamo, da li je bio u štali sa nekim, nije bio u štali? Ne, to me ne interesuje, stvarno, ja volim ove kulturno-umetničke one programe. Čime se vi bavite? Zdravstveni radnik. Penziju. Veću penziju, ne. Nema nigde. 60 godina. Ajde. Ne interesuje mene to. Ranije je bio bolji program. I za decu, i volim da slušam operu, volim pozorište. Ima li toga na medijima sada? Opera? Ne. Pa što? Koga bi mi zagušio sada? Ko je kriv? Ministar kulture, ko je, ne znam. Ne znam ko je sad ministar kulture. Gospodin Petković je ministar kulture, ali to nije važno. Važna je jedna strategija, je tako da se možda malo krene i u bitku ne samo protiv korupcije, nego u bitku protiv ovog užasa. Užasa, obrazovanja. A crkva? Ste krenuli u hram? Ne. Niste? Ne idem. A pitam zbog ovo kačavende? Ne isto. A za to, pa to treba ga, mislim... Znate što je bilo? Pa znam, čula sam. Da je silovao ove momke, mlade. Pa ne znam baš da li ih je silovao, ali... To istina ne znam, ali... Ima video snimak? Jeste, gledala sam, da. Pa znači ja bih ga osudila, ne znam, možda ima još neki, možda nije on jedini. I pošaljete dete u crkvu? Pošaljete dete u crkvu i drugi ga zlostavlja, mislim. Da li je to normalno? Ne znam, gospođo, mnogo toga nije... Ništa ovde, ne znam. Evo, moj sin je otišao u inostranstvo. Koliko ima godina? 33 već. Oprostite, gospodo koji gledate i gospođe. Gospođa ima sina od 30? 3, čerku 38. Da. Čerka mi je svaka vama čast. Čast. Čerka mi je primenjeno, završila slikar, keramičar, nema posla, nema ništa. Šta da radi devojka? Fakultetski obrazovana. Ne znam, gospođo, ali divno izgledate, eto, nekad, shvatite ovo kao kompliment. Svaka čast. Ne znam kako to uspevate, ali vjerojatno je to vezi i sa neki način života. Da, genetika i kretanje, što više kretanje. Hvala vam puno. Važi, prijatno. Doviđenja. Nenad Pavlović, emisija Premotavanje, televizija Sky Plus. Tema, reality program, televizija. To je najgore. Ne, to je okej. To je spiranje mozga narodu. Važi, ćao. Šta vi kažete? Znači, ja sam svestan toga da to postoji na televiziji, ali ja to jednostavno preskačem. To je meni jako odbojno i nekako me sramota da to gledam. A došli smo do jedne teze koja je meni strašno loša, mislim, i plaši me ta teza. Vi kažete ja preskačem to. Nas dvojica sada pričamo o nečemu što, pričamo o načinu kako da se to izbjegne, vi kažete preskačem to. A što da mi nešto preskačemo? Aman, mislim, razumete o čemu pričam? Jer vi to pozivate na neki protest javno? Ja jeste pozivam na, moje mišljenje je tako kako je, mada ne bi trebalo u ovoj funkciji novinara da tome pričam na taj način. Ali, boga mi, ako ja moram svoje dete da krijem i da grdim, ako je danas noću pusti pa se vidi retrospektiva, šta je danas bilo, ko je koga kresno, ko koga nije, zašto nije i tako dalje, onda me sramota, pravo da vam kažem. Ne znam šta da kažem, zašto to ne sme se gleda. Ako budete organizovali neki protest, računajte na moj glas. Ali ja zaista imam svoj posao i mnogo drugih obaveza. Vaši posao? Ja sam profesor na Pravnom fakultetu u Beogradu.
Vaše mišljenje naravno u tom smislu. Kako branite to? Pričate nešto o deci? Imate li šansu? Ne. Tuđoj, naprotiv, tuđoj deci. Ma znate šta, mi se bavimo ozbiljnim stvarima, tako da jednostavno nikada takva tema nije došla na dnevni red. Ma naravno. A s druge strane, nešto se drugo događa i kada je ova naša crkva, pa pokazujem na ovo zdanje prelepo iza nas. I tu sad pokušaju neki silni skandali. Čuh juče i Kusturicu i njegovo mišljenje. Znate o čemu pričam? Kačavenda? Pa da, zakačim ja po neku od tih informacija iz medija, ali pravo da vam kažem, ja se trudim da nekako očuvam svoj neki, da kažem, status mentalni i integritet, jednostavno malo zaobilazeći ono što mi ne odgovara i posvećujući se ipak, da kažem, konstruktivnim stvarima. Ali to je jedno opšte mesto. Svi govore o nekoj krizi etičkih standarda i tako dalje. To nije samo kriza u Srbiji, mislim da je kriza u celom svetu i da verovatno je potrebna jedna ovakva duboka kriza i ekonomska i svakakva da bi se verovatno isprovocirao ljudski duh da pronađe nekakve nove puteve. Jednostavno, krize su obično, da kažem, periodi u kojima se ljudski duh pročišćava i ovo je verovatno samo jedna od tih faza. Ja sam lekar, hirurg, bio 40 godina. Doktore, kako da odstranimo ovaj užas, ovo đubre iz televizijskih programa koje se zove reality? Shvatim to, pogotovo kad vidim jednu što je ovako na kanalu 8 što izvodi kakvim jezicima i stvarima, to mi je grozno, pravo kažem. Đubre veliko je đubre tu u tim kanalima. Ne bi zgodno bilo da se zabrani pa da kaže zabranjeno, pa onda da se tu diže panika. Ali ima jedan red i ako recimo propagiraju da se deca paze, kakav je to način prema deci recimo, vidim tamo što se radi sa decom malo kako i navode. A iskreno, recite mi, ništa vam neću, jel gledate ponekad? Moj suprug to gleda. Gleda? Da. A vi šta kažete? Mene nervira pa ne gledam to. A on kaže, hoću baš da vidim kakvi su ljudi kad onako se opuste tamo. A deca? Ne. Deca ne? Ne gledaju. A dobro, evo smo ovde ispred hrama Svetog Save, ispod, da tako kažem. Čuli ste valjda za ove priče, to ima češće kod katolika, a boga mi kod nas sada pojaviše neki skandali, ovaj Kačavenda, pa ovaj dečaci, pa onda svašta se to događalo. Kako to komentara? Otkud sad pa to? Ja mislim da je toga bilo i pre, samo što to se sve krilo. I od strane roditelja, dece, i od strane crkve. Eto tako, 27-28 minuta prohuji kada je premotavanje u pitanju. I šta da vam kažem, eto čuli ste. Čuli ste šta naš narod ili deo našeg naroda misli o ovim problemima. Ja mislim da su to zaista problemi. Ako neko preskače televizijski program, pa sme da ga pusti u podne, ali zato ne sme u 3, pa sme da ga pusti u 5, a zato ne sme u 11 uveče, dokle smo mi to došli? S druge strane, čik pošaljite samu decu u crkvu. Mislim, ja neću, a vi kako hoćete. Eto tako. Javite se, pišite, doći ćemo mi kod vas u goste, u vaše mesto. Samo nam se javite na ovaj mail koji vidite tu dole u dnu ekrana. Zdravo!